Svaka druga način komunikacije, svaki drugi sukob, mogu slobodno da kažem, znači ja sam svestan, niti ja mogu da budem veliki direktor, ja mogu da budem samo direktor koji ima shodno zakonima, shodno ugovor o osnivanju određene obaveze, određene odgovornosti. Takav način komunikacije sa pozicije regionalne deponije prema lokalnim samoupravama je neprihvatljiv i upravo takav način komunikacije doveo da mi u zadnjih dve godine imamo totalnu nesaradnju, imamo, a ta totalna nesaradnja, blokada koja je prouzrokovana ponašanjem iz regionalne deponije prema lokalnim samoupravama je dovela upravo do toga da imamo angažovanih, konkretno da me ne hvatite sada u cifru, preko 30 miliona, oko 300 hiljada eura za kupovinu opreme, za sekundarnu preradu sirovine, za masiranje i izgradnje hale, a taj projekat... Ta sredstva blokirana, je tako? A taj projekat nije započeo da se realizuje i to je moja obaveza sa saradnicima i u... Da nam zažem te čvore. Da, i u okviru regionalne deponije, u okviru sa nadzornim odborom, sa lokalnom samoupravom, pre svega Pirot koji izdaje građevinsku dozvolu da toga reši. Znači, taj sukob je doveo do blokadu da imamo blokirani dve godine, skoro 300 hiljada evra. Tako da, odnosi treba da budu drugo i na drugo, regionalne deponije sama po sebi je šira društvena zajednica i lokalne samouprave su formirale da izvršava javnu funkciju odlaganja otpada koji je u interesu građana, ne sama po sebi, ona nije formirana da bude da budu građani podređeni tim našim potrebama, nego upravo regionalno da bude deponija da bude podređena potrebama građana i potrebama lokalnih komunalnih preduzeća koji se kupuju komunalni otpad i potrebama lokalne samouprave. Gospodin Ivanov, lepo ste malo pre rekli da ima vremena da govorimo o ostalim stvarima, ja to nisam ni želeo. Ovo je, kako se to kaže, pristupna beseda. Želeo sam da vas predstavim svim onima koji će biti zainteresovani da region deponija dobro radi. Ja vam želim uspeh, jer vaš uspeh bit će uspeh i region deponije, a samim tim i svih nas koji živimo u Pirotskom okrugu. Hvala vam. Znači, moj način komunikacije, ipak mi smo u obavezi kao javno preduzeće da stalno građani budu obavešteni o našem radu, a obaveštenje o našem radu upravo ide preko medija i mi ne samo što imamo na to pravo, mi imamo obavezu prema građanima da ih obaveštavamo. Ipak mi obavljamo određene javne funkcije koje su i javnu delatnost, da kažem, koje je u interesu građana, tako da je to naša obaveza.